dragi naši, dobro došli. Eto ka. Današnjim. Da, današnji video je bio, zatvorili smo vlog sa crkvom, dogovorili smo sve finalne stvari, kako će naša... Da, ipak će biti u crkvi, da. Nas je jedno malo veće vjenčanje, kad je u kićina lijepo crkva i sve, da. Tako da ćemo onda u crkvi, da se zaključenje nema. Vjenčat će nas župnik. Da. Eto, meni se ostvarila želja, zato jer je svećenik toliko šaljiv i spreman na zanciju i tako svašta nešto. I malog je bio krstio i tak da smo svi u kompletu. A šta drugo reći, eto, veselimo se tom događaju. Tebi? Nešto sam... Na nekakvu ravninu nisam vidjela pred sebe, pa... Veselimo se tom događaju. Ipak to je nešto lijepo i drago mi je da je to dočekalo i mene i moju suprugu. I eto, moja životna želja je bila ta da nađem jednu lijepu i skladnu dušu, da se slažemo u braku, da budemo... sretni, da napravimo u životu jedan drugom kompromis, jer bez kompromisa ne možete živjeti dalje. U svađi se rješenja nikakva ne viđaju. Tako da, imat lijepo djece, živjeti u ljubavi i slozi. I da živimo kao svi normalni parovi. Tako da... A pitajte se šta, kud idemo sad? Mi idemo danas, pošto lijepi dan, ne znam kako će ovo sve dane biti, jer smo najavili i taj zaručnički tečaj na koji smo se uredno prijavili. Kuma hoće da napravimo zahvalnice. Pa... Kuma ih već je napravila. Ha? Mislim da je komandant. Da, ali hoću da slike printamo, pošto ćete vidjeti kako printamo i slike za zahvalnice i naše podsjetnice. Vidjet ćete mali mini printer. U više navrata smo i o tom malom printeru pričali. Naravno, je skupi, je taj fotopapir i sve, ali u njemu ima 108 stranica plus boja. Znači, mali toneri. I, dobije se cijeli komplet, tako da ne moramo hodati u fotoradnju, niti ništa. Da, mi smo se prvo trebali slikati. A dobro, slikat ćemo se, čekaj. Budemo, vidjet ćemo otići se slikati, to je to. Što? Pa gledaj, ne znam nikako da to izgledam. Ma da, to mi malo bez veze. Trebali bi biti, ako su zahvalnice, onda bi trebali biti slike svinčanja. Gora, a ne bilo kako slike. A gledaj, ne znam nikako bi... Je, ali kad gledaš, ne znam nikako bi te ljude ponovo uložili. Tako da... A dobro, gledaj, ajde, možda i zahvalnice i pomognu jedu drugu. Znaš, nikad ne vidiš. A gledaš realno, možda i pomogu. Da, po putu idemo mami odnijem nekakvu posude i to sve. I onda ćemo nastaviti. Ako pješke sve uspijemo dobro, ako ne, nastavljamo tramvajem. Pretvrga i dalje. Tako da, eto, a možda nam, dragi Bog, posveti dan prosvrstu, malo mi još prošećemo, ne znam. Malo je kiše, red sunca i tako da, eto. Ono što red kiše je suho. Ha. Pa sunce baš nije. Dobro, da. I tako, Ivan je stalno s nama. I tako, malo se svi šećemo dok je lijepo ovako suho, nema kiše. Da, i tako. Jučer vam nismo snimali zato što je baš... Ljuštalo i svašno nešto, tako da
Eto. Što se tiče same svadbe, sve je dogovoreno. Ostale su još male nijancice koje treba urediti, koje treba šta. Tako da ono. Eto, tako da. Znate u finalu kak stvari stoje. Kažem, veselimo se. Tako da, naravno, datum i crkvu ne odobrivamo. Ne želimo imati nekakvih provokacija, eto, tako kako je, Bože moj. Tako da, eto. Tako da. A na kraju svadbe? Na kraju svadbe. Slikat ćemo jednu zahvalnicu i to će biti kao slika na... Da, samo ja ne znam, trebalo bi kad motić neđe u Maksimir ili neđe napraviti 2-3 fotke. Da, jer ja neću moći te ljude povati. Znam da. Kužiš, kako da. I to da ti gotovo, daš odmah na terenu i gotovo. Neki se puma Marina. Samo sekunda. Evo mi se izvinjavamo, naš prijatelj koji nam održava elektroniku i sve to drugo nas je zvao da suprotimo stakle na mobitelu, znači postavljamo na mobitele kavljena stakla i tako te stvarčice. Makar se sad ja još razmišljam da bi možda suprugi dao da se naruči onaj premaz. A nano premaz? Da. Tako da ono. I to je to. A vidiš, moram se sad kad budem doma, moram si ovaj sam malo ljudi. Eto ga. Evo, ti čaj, dobro će ti drža zubiće. Da. Ovo ti je kamilica i sako i kap. Da. Da, to sam vam počeo pričat. Znači, imamo prijatelja dugogodišnjeg koji nam sad i oko YouTube-a je puno pomagao da mi uspijemo i na tome sam mu jako zahvalan. Stvarno, eto, i stvarno, eto, oko svadbe mi je malo pomogao i to sve tako da drago mi je da... Nije baš malo, dosta ti pomogao. Pa je, dosta. I da hvalim se još jednom prijatelju koja je od moje prijateljice, kolegice, frendice. I stvarno bio sam u njegovom timu par puta i nije mi bilo loše. Bilo nam je super, baš smo ovaj lijepu suradnju uspjeli napraviti. Tako da, eto. Tako da, ima puno posla, radi se i to je to. Tako da. I mi smo jedna mala skladna obitelj. Tako da, mi rekli smo... Ti pomaži koliko možete. Tako da. I naravno, uživamo svi troje, plus jedno dijete koje će doći. Nas četiri uživamo u zajedničkom životu i slažemo se i podupiramo se, jer to je cilj života. Tako da, sad malo ćemo realnije. Ne želimo se petljati ničije živote, niti nas ničiji životi više zanimaju. Prošlost je velika iza nas. Šta je bilo, bilo je. Od negativnih ljudi se treba micati, jer oni smisla nemaju da nam budu sektori u životu.
oni nek žive svoj život, mi ćemo svoj i jednostavno tako je kako je. Živimo zajedno s Bogom, dragi Bog je put vodilja, tako da ja nastojim da to tako i bude, jer nema smisla da jer čovjek bez Boga to vam je isto ko i mlijeko bez tretjaka. Sad sam vam malo dao dobru konfiguraciju. Ili još bolje, u digitalnom svijetu to vam je isto kao novi mobitel bez struje i baterije. Tako da, eto, jel tako Ljubavić? Da. Sad ćemo prečiti cestu. Ništa ne zakriva. Zakriva sišao sa... Ma ne, malo je. Stalo, ali ne, nego koljeno bi nešto presjeti. Polako, a zakrije. Zakrije pa, život. Pa normalno, mislim. Pa ide ko penis, onako. Noga preko noge, dobro, tu moraš požuriti, ali... Ono. Noga preko noge. Sve trgovine danas rade da sam, barem ova koja mi idemo danas. Ona radi do, mislim da sam vidio, do 7.30. A mi 10 puta stižemo u tu trgovinu. Ne, meni nagavano radi. Ne, počeo mi ovako vrijeme. A je, da, malo je. Malo je. Zeznu ta stvarno. A vidiš, ja sam izgleda će mi svećenik reći, ok, ako vam supruga ne mre kleknut, pa možeš ti, onda. To sam. Ne, onda to ne bi bilo smisla, jer oba dvoje moramo kleknuti ili ostati stajati. Jer oba dvoje dobivaju blago za visi. Dobivamo drugi, drugačiji. Ne. Ono, klekneš i ne možeš ništa. Da. A čuj. Vidiš ovoga... Alena i Doru kakve dišu skoro. Ma kako Alen i Dora, bok te. Nego, hitna ono. Medicinska pomoć. A Dora nije baš toliko ovoga. Nije baš toliko strašna. Noga nije dala, noga nije. Znaš šta ću ja tebi reći, meni je žao što se to tebi desi. Jako. O, čuj, nepažnja je bila, to ja priznajem. Jako mi je žao za to. Krivo je bilo što nisam bila na zemlji. Možda da sam bila na zemlji, možda bi više ono sada neko, mislim... Možda se to ne bi niti desilo. Znaš. Možda se to ne bi niti desilo, ajde realno. Makar vidiš da će se malo ova je... Pa i na zemlji ako kupi to. Pa da, pa to ti kažem. Malo ovo. To je pitanje da li biti. Da. I meni ti objašnjava odjedni. Da kaže ovoga... Ovoga čovjeka popije. Da, magic. Njemu je smanjen. Ako, pogotovo ako malo i veću brzinu nosi. Njemu je smanjen opet vida i svega. Ne može jednostavno tako. I on je. Dobro. Ja ću sad kad bude policijska postaja imala gore akademija, ovaj dan otvorenih vrata, oni imaju to, taj aparat koji je kao onaj VR uređaj i kad ti stavi. I onda ćeš vidjeti kako čovjek se osjeća kad ima 5 promila alkohola ili promila. Dobro, nije bio. Jako bio je malo iznad dozvoljene doze alkohola, ali je dosta velikom brzinom naišao. A znaš kako se juri po Bukovski, to je valjda poznato. Tako da... Meni nikako nije jasno kud imaš ti po takvim nasiljima juri. Ono, mislim, daj saberi se, kud imaš šta juri.
No, što je ono? Tako da... Ne znam, ono, hoćeš biti... Ali kad gledaš i u današnjem svijetu, evo kad gledaš samo po Zagrebu, to više niko ništa, više ništa ne postao. Šta si postao mala sirena? I tako, kad gledaš i po Zagrebu, to se jurca na sve strane. Znači, to se jurca na sve strane, tako da jednostavno u nekim stvarima je to ono. Znači, ono, kako god da to gledaš, to je tako i to isto ko i u zakonu što se zapuštaju. To je te auto kad ovaj... Ivan, ajde smiri se, ma one... Ljube, da to je bilo. Ivan, sad ti čaja, popriš tu na cijelu bocu. A što je bilo? Ajde smiri se, ja malo. Ja i tak idem gore, ovaj, na... Ajde, smiri se. Uzmi ga malo, možda će zaspat sad. Čekaj. On ti je ono... Ne, pije polako. A sa bocom se svađa valjda. Ivane, hoćeš dat bocu ili nećeš? Hoćeš pit još? Ako hoćeš pit, pij. Nemam ja niš protiv. Aj, smiri se. Ivane, kaj je bilo sad? Pa kada stvojiš i to je dobro da se popio skoro cijelu bocu. Pa vidjeti. A kaj se, zašto je sad biti? Što mi se vidio, ja ne. Je li Ivane? Nemam ikad bez veze. Ne znam joj kako je ovo. On se nosio, pa Ivane ne... Ajde. Moraš se ti malo Ivane nekih stvarima naviknuti. A neće hodat, kazem ga ja. Onaj dan uzio da hoda samo. Malo ono, 2-3 koraka napravi da mi pokaže da može i onda neće. I onda se baci na koljena i gotovo, nema. I onda sve, i to je to. I onda se baca na koljena i neće. I onda doma vrišti bez veze. Ne znaš baš, samo to, isto koji to baca. On sad vrišti, mislim nije stvar što on vrišti, okej. Ali njega ljudi koji ne vide, misle da ga čovječ ono, maltretira. Isto koji sad. Vrišti bez veze, a tu je s nama. Vodimo ga, ide s nama u grad. Sad je vani. Kužiš i... Ivan, ajde mašiš, miri, molim. Ajde Ivane, pa sve je okej. Što je bilo? Jesi gladan? Ne, ne, ne. Pa poje ono mlijeko sa onom čokoladom što je baka stavila. To je domaće mlijeko da mijelino. To je 3 puta sitnije nego ovo mlijeko kad mi idemo. Pa znam, da. Još plus čokolada unutra. Pa ne znam, kupit ćemo mu nešto u ovoj pekari i gotovo, kaj? A dobro, da. Šta da me nešto? I da ćemo... Ma, javlja se da je tu. Pa dobro, to je okej. Dobro, da ne prođe granicu. To je malo kad prođe granicu, ono baš kad počne jako vrišat, to više nije zanimljivo. Da, to je ono, baš ono. Oho, ti si prehladio malo, čini mi se. I to klihanje i to kašljanje baš nije ovdje. Da se bojim da nije, da se nije prehladio one put kad smo napisali. E, on nije, a mi jesmo. On je bio pod tendom, njega je tenda. Njemu si jedino donji dio hlačica i tenisica. E, to ti je dosta bilo. Ali nije ja, za razliku od tebe i mene, mi smo pokisli ko budala. Stvarno, ono, aj, aj, aj.
mi smo pokušali ono ko da izgledalo sve po nama, pa kažem ti, ja kad sam ovaj, kad smo došli doma, ja kad sam skinio facu, to je bilo mokro mokro. Samo i to vrijeme, pa kiša, pa sunce, sad je sunce, pa plus 17, pa će ovako, pa će onako, pa ajme majke. Ma dobro, jesi mi daleko od toga. Znači da je ostalo od toga? A neću se ja s njom. Ne da mi se, hoću doći, neću da se s njom. Pozoveš nekoga, dajte mi bila profačica i sve onda na kraju... Šta da mi radiš? Sve super, divno i strašno. Bum ti javila, bum ti javila. Znala si jedno plan i... Gotovo. Šta da je javila? Žalostno. Žalostno, ali istina. Nekoga negdje pozoveš, pa odmah kažeš da pogledaš vrat, pa da bi A ne, to. I onda moja mama priča kako će ona dogovorit salu, kako će ovo, kako će... Vidi, dogovara, ali ja nemam koga dobiti. Bićemo, znači nas dvoje, Ivan, tri, ona sedam, i ako Sandra recimo ostane, alfa imamo se. No. Tako da, znaš, ljudi više nemaju živaca za ništa. Nemaju ni za vlastitu obitelj. Nemaju. Pa vidiš, ovi susjedi do nas, onaj sa crvenim citrenom, što dolazi, dođe nam možda na 2-3 sata obući i ode odmah. Nema više. To je gotovo, to je nekad bilo ono, dođem ti pa malo sjedimo, pa popijemo kavu, pa se ručkić neki nabaci, pa se neka torta, neki desert nabaci. Nema, više gotovo. Znači, isto koji svadbe, ljudi više para nemaju. To je sve da držem preko glavu. Da. U današnje radi, u današnje vrijeme radi svadbu, to ti je koda tu... Moraš biti sredo da će vidjeti radić. Da, ali moraš... To kada ko kupuješ svinu. Znači, to je... Ivane, dobro je, evo. Tako da on. Mislim, to kad sam rekao prezoći... Ma znam, da, moraš imati toliko budžet. Da, moraš imati toliko budžet. Svadba, oni misle, a svadba, računaju bar 200 ljudi. Da, ali to se promijenilo, vidiš da manje više svadbe uzimaju sad DJ-a, on tamo malo ponovi ploči s rukom maše, malo s laptopa i gotovo. I njega platiš, ne znam, 400-500 eura i zdravo. Znaš, više nema ko ona od moje sestrične svadbe, tamburaši, pa ono malo življe, ovo ono. Danas je to... Ne možeš to, to su nekad bile. Ja mislim da posle Antonine svadbe, da je to sve popucalo. Ljudi, mi se vidimo u idućem setu. A do tada uživajte našim standardnim videima. Eto, ljudi, u drugom dijelu smo... Da, pričali smo o tamburašima, i o svadbi, i o svemu. I sad kažem, baš super, i sam u završnici i za kamere rekao,
nisu više svadbe ko nekad, da su nekad ljudi vesele i to sve. Ne znam, barem ja, poznavajući sebe i našu okolinu, ne znam. Jako je teško nekome udovoljiti, svi bi nešto htjeli od te svadbe, ali kad gledate realnost u ovom svijetu poskupljenja i tog svega, tako je kako je. Tako da, ja znam da je neko naviko kad kažeš svadba, ono, doći doma, napit se naje za plesat, pa onda krenut po mladu, pa tamo malo još dokrajčit stvar, i onda u crpu i onda u restoran. To nekad je, ali te su jako svadbe užasno skupe. A meni je glupo pozivat ljude samo na jelo i pilo i neke ljude s kojima uopće nemamo nikakve komunikacije, nego bitno da su možda viđeni na toj snimci i da kažu da su bili na toj svadbi. Ja svadbi to sve gledam drugačije od strane. Tako da, znači, svadba kad se radi, ideš vidjeti. Svadba kad se radi, onda se radi tako da ta svadba ima i osjećaj, i ljubav, i dušu, i nježnost prema toj osobi s kojom ulazite u brak. Tako da, nebitno sad o nama ili o bilo kojem, jer govorim više sad malo općenito. Tako da, zašto vam to sad govorim? Govorim vam zato što je meni svećenik danas kad smo bili na završnom dogovoru u crkvi, zapravo u župnom uredu. Dao neke smjernice razmišljenja. Da, ono, ja kad sam izašao iz župnog ureda, ja sam vam jako puno nekim stvarima razmišljao. Okej, bio sam vesel, zato jer se... Ne, taj se smijeni, ne mogu te držati. Bio sam vesel zato što konačno ulazim sa ženom koju volim i koju poštujem i koju padim i koju mazim i s kojom želim podijeliti ostatak svog života, zato što sam ja jedinac i u nekim stvarima nemam braću isto ko ni moja supruga. Onda sam razmišljao tako da spojimo živote i da zajedno život u ostavimo. Jer je cilj života voljet nekoga i poštovat. A ne da jedan drugima radimo u nekim stvarima nereda. Svatko je, dragi Bog je svakome dao na izbor da sebi iskreira život. E sad... Pa te se smiri, ne mogu se pozati. A mislim, ja sam učito komiče.
gotovo, pa si djeha. Tako. Težak se kliviš, mora se umiriti. Ja ne, ja ti ih se spavam. Ja ti spavam. Jeli Ivane? Ja bih spavao, hoćemo te staviti police da spavaš. Eto ljudi, ti mala pauza da smo malo ga smjestili u okolica. I tako, hvala ću sad i malo zaspati, odmoriti. I tako. Ne, dosta je nemira, ne mogu održati stalno krizi. Ma znam, vidim, da. A malo ti treba da ti padne dole i onda je to... To je tako kak je. Pa ja vidim, već nemoj se dojadilo biti u policima. Stalno. Pa je. A trebao bi već prohodat lagano i sve. Ali, Bože moj, ne miš ti. Pa i ovi na goljaku da nisu malo po malo. Pa dva koraka, pa dva, pa tri koraka, pa tri, pa četiri koraka, pa četiri. Nego oni isto idu linije manjeg otvora i sad ajde. A svi pričaju, pa moje unuče ili sin je prohodio sa tri godine, sa četiri. Ne znam, ja kažem ne znam. Ne znam, ne znam samo ono. Jednostavno ne znam. Ajme majko, kako ovi to dižu, pa to Bog to razinači. To razinači. Oni to grade ko od Lego kockica, ono. Da. Da bi trebao to napraviti popis. Da to je svako, ali... Ne znam, molio bi da organiziramo poslije taj neki restoran i to sve da si jednu ruku i da palimo i sve, ali kako? A no, ništa, najbolje da kao da odemo pa ko voli neki izvoli. U ovaj, a ne znam, možda bi najbolje bilo Makedonski. No da. To ti je to najbliže i to... Pođeš da si da palimo. I sve to, ali ono, a dobili smo 15 do 6. Šta dalje ne znam. Mišala sam možda. A ono, najkasnije smo mogli, ono. A kaže Valerija, opet, se slično kaže opet. Ja vam mogu to napraviti i sve to kužiš, ali je stvar u tome što hoće se natumbavati hrane na veće prije spavanja. Da. To ti je isto ono... Da, ja sam kažeš ti negdje sad, oni misle na 3-4 ujutro, pa onda to da. Nekako ide ovako. Što god da organiziraš da kažeš svadba, a kažeš manje od 3-4 sata. Pa kak mi je rekla sestrična, njoj se mi isplati dolaziti na 20 minuta, pola sata, je, to je iskreno, ali kužiš, stvar je u tome što, ja ne znam kako to organizira. To da je bila svadba, recimo, i za 1-2 i to ti je onda a gdje je še jedna mačka? O, manj.
Ovaj, i to ti je pitanje, ali dobro, opet, opet je drugačija stvar toga. Pa doći 5 sati u restoran, pa onda imaš do 8, 5, 3, 8, 3 sata imamo taj da priča za dan, svi pa će te i naš dan i sve, ali kaže. Ne znam. Da mi imamo doma, gdje to želim, to bi bilo nekako. Naručiš negdje iz nekog restorana, iz spatica, catering i bok. Nemaš kao, nemam ti doma to napraviti. Onda moraš i ove sve okolo napraviti. Sada poslušiš? Makar ne moraš, vidiš, ovaj sve se do nas imao, ne znam, svoju neku proslavu, nikoga nije zvao. Makar ne moraš. Kad gledaš, on je sebi, ne znam, je li imao otvorenje gore stana ili šta, ili rođen. Da, čovjek imao što. Nije li da je sad biti se razgakali, onda se pokupili opišli. Da. Tak da ono, ne znam, kažem. To je takav tijer i Bože mi. Da. A ti si za mene duši, što je bilo? Ne možeš li bez hoda? Mogu. Pa ne, pa idemo na tramvaj. Tako. Pa više na malo se gleda. Noga preko noge. Ja se vozim, da. Noga preko noge i ja se volim. O Bog. Pa sad ja, dobro, ja nikad u životu nisam svatku organizirao. Pa to je posla da boli glavu. A gdje je još zaručnički tečaj, no? Da. Tako i teta Marini. Ona bi mogla za svadbu kupit nama auto. Ha ha ha. Ha ha ha. Tesla. Tesla, ljeto. I onda bi je džaba odvezla lijepo do Karlovca, da mi to isprobamo. E, ljubovci jako. Pa da. Da. Je, je. Ja, gdje ćemo mi metnuti mikrovalku ako nam sestrica fakat kupi za pop? Ne znam. Što kaže moja mama tamo kad sam uređivo, fali je odmara od 80 cm. Fali. Ali i tu kuhinju treba urediti. Isto to. Ne znam. Što vi kažu, pa imate stranice, pa ovo, pa ono, je. Samo dok ja napravim, dok ja nazovem gluhaka, on će me uzeti barem 300 eura. Pa dok demontir, dobro ja kupim, mogu demontirati, to uopće nije to čekić i šus dola. Tu nema šta i demontirati, ali pa postaviti, pa ovo, pa ono, a. Dobro, mi imamo sad novu peć i frižider, to je u redu. Pa da, znam. Je.
možemo plaćati za kriš. Hoćeš? Pa kad ti dođe sedmica ili 13. da te poguraju nazad. Malo ću me ovaj zatvoriti ovo da stavimo na kuće koliko to tako da kao nijoj pa kuće. Daćemo, di, mi, čevo ga idemo. Di, da. Idemo, di. Ni, da. Da, evo vidiš kako lijepo prolazi. Sad ne znam, ja mogu tamo do Preradovića nekako prečki drmnu. Sad kroz Radov. Je, Ivane. Jel ti nije zima, Ivane? Ivane, ne da sad je. Ne možemo ti ovoga. Može ti vidjeti Da, Ivan, da. Ali neko je vrijeme čuo. Da, danas još to sve obavimo kaj imamo. Gotovo, ne znam, sutra su rekli isto lijepi dan, a sumno. A trebamo, okej, ićemo u šetnju. Nisam rekao da neću da pači, idemo mi, ali vidjet ćemo. Morat ćemo uzeti stative i to, da napravimo maksimiru par fotki, ali ono, to je mene gnjavi. Da se obučimo kao da idemo pred svadbu, pa ima da oči. Je, trebalo bi tako biti, ali nisam ja kriv što je ovako vrijeme. Meni je najgore što ona niš nije pitala. Ti šta, kako ona je htjela pomoć. Meni je to više ono, ja ne dam... Ne to da je ono, okej, htjela je. Ali, ona činjenica zapravlja. Zapravlja to da mi imamo malo djete. Da, nama sad malo djete dirigira plan. Ono, malo djete zahtjeva svoju pažnju i nama djete dirigira pa. Mi ne mremo napraviti ono što ono htje. To je on. Što kaže... što kaže, vi se uslikajte bez Ivana, da. Ali ti moraš na zahvalnicama, mora biti cijela naša obitelj. Znači, ne sad, dobro, baka ne mora biti. Kumovi ne moraju biti, ali nas troje. Ja sam čak razmišljao da ono kad je, da je ona sliku ubacit, što je on je fotograf u sliku. Nas troje sa djetetom i gotovo. Zdravo, doviđenje. I nama se... Nas bi to spasilo. Noć. I bez velike mudrovine. Čekaj, vidi da ne znam. Ajde.
A šta da radiš, ono? Tako da ono... Pa trebalo bi vani, pa trebalo bi ovo, pa trebalo bi ovako, pa trebalo bi... Jedaj lijepo... Ti ću se ja sad obući. Ma ne treba, ljude, ne treba, jel? Sad... Ima ona slika kada je ovaj glavni fotograf sliku kad je bio ovaj, kako se zove, Daniel, to će ti dati print i gospod, ali njoj je krivo ili pravo. Hajde. A znam, ali to ti nije to. Vjenčanje je ova slika od... Nije ribica. Vjenčanje mora biti na zakonici. Jeste. Onda ti ja prepuštam da ti hvate ljudi. Pa nema da se zakonici ljude. Dosti da mi budemo na zahvalnici, jer se nisam... Riba, ali kak si ti to zamislio, vajde već? Pa mi se zahvaljujemo kao mladenci na tome što ste došli dobro, u zahvalnici. Bitno je da smo samo nas dvoji ili nas dvoji sa Ivanom. Pa to ti govorim, imamo sliku gdje smo slikani u crkvu. Zato ja ne bih mogla ići. Uđiš? Kužim zašto ona, recimo, ona slika gdje nas je Daniel slikao nas troje pred onim križem i pred onim malim oltarom u kapeli. E, sad ti je u crkvi ti drugačiji oltar, ako se slikaš pred oltarom, drugačiji ti oltar, zato. Ono dobro, riba, da, onda moraš, onda ćemo morati svadbu produžiti do 4 ujutro, ja ću se zalaustat doma, to je sprintat i postavit, eto, eto. Tak će mi biti nema. Jako je, Ljube, teško to povući. Ne da neću, ne mogu. Nego kužiš kak, kaj ja da nosim printer u crkvu, da je odmah na terenu. Nemoguće, ne da neću, nego jednostavno... ja znam da bi ti sad htjela spečenu sliku odmah, to onda moram ponijeti printer. Užiš, po tome se radi. Hoćeš da uzmem ognjena dan prije i da hodamo s njim po gradu. Eto, i to mogu napraviti. Ali mu moram dati 100 eura više. Pa ćemo imat, pa ću ja u subotu ujutro metnut na print i to je rješenje. Znaš, jako je teško, Ljube, to izvući. Ne da neće, nego jednostavno... To je ja. Marina se radim ja navratno. To je. Pozivnice i zapravnice se rade svako puno, svako isto vremena. A ne navratno. To je slika ide mladenica na zapravnicama i na pozivnicama. Znam, ali je meni krivo da je ona kužiš... Ne na pozivnicama, ne nego na zapravnicama. Kužiš, meni je kaj najbitnija stvar. Te najbitnija stvar, mene ona nije nazvala i pitala što i kako. Nego ona je htjela nama da to nekako izgleda. Kužiš? Mislim, lijepo od nešto je pomo glavi. Razumiješ, ne da ja neću, ja hoću to tebi učiniti da ti budeš sretni i zadovoljni. Ali meni je jako teško. Šta, morat ću onda uzeti printer? Printer? Smiri se, što se deliš opet. Ja ću morat onda uzeti printer u crkvu i printer vruću sliku i odmah dijeli pom. Jedino to tako. Jer ja ne vidim nikad druge solucije. A sada ja idem ostaviti Ivana. Dobro, možemo čak napraviti i foto session kad bude mali kod mame, nas dvoje. Kužiš, ono, zahvalnicama su mladenci, okej, okay, ali... Ja se malo smirim, molim. Dobro, nećemo smiriti. Ako se ti moraš čuti, moraš biti gladni.
Meni je to jako, razum, meni je, taj dio mi je jako težak za izvući. Ona je mrvica malo pogriješila, što nije nazvala, čujte, što ja mogu odraditi. Kad sam je bio rekao, okej, ajde ovaj, dođi tu među, plati cure, plati fotografa, plati robija, nešto. Ona je puknula se zahvalno. Uzela si nešto najjeftinije. Ovaj, kanva ima ovaj, koji dizajna, mogu si napraviti dizajn. Pa mogu si, pa mogu si. Zahvalni si, špinta te, da. Doviđenje. Pa mogu si, da. Zahvalni za stopu i potrošnju pompa, manje. Manje, da. A, dobro. Zapravo, opet potrošnju si, potrošnju si boju, potrošnju si papir. Opet nisi potrošio manje nego što ono ti, ali jesi nešto manje. 39, ali računaš da će ti taj fotopapir ostao za tebe? Da. Ne. A sad je ona puknula bez veze. Ivane, dobro je, smiri se za Boga miloga. A pusti, ajde. Jesi gledala, jesi gledala? Ne bi smio biti gledala, zapojala sam. Evo, sad ću mi sad ti kužiš? Stvari u tome što... stvari u tome što je to napravljeno tako kako, kako se mene... Sve to zdolo, da. Da. Ivane, pa nemoj se zašto se zdoliš, bize. Ne, više on ne pazi. Gdje smo, šta smo? Pa nek se zdoliš, sad ću. Možda hoću čaj. A viš da gore i ruku. Maš pit. Ajde. Kužiš? Pa ne znam. Onda u čemu tamo, da nisam primjetio. Neće. Kiži. Stavi bocu, ostaje pa će kiži, to je dobro. Kužiš, o tome se radi. Ja kažem, ne znam, šta sad s njom napraviti, to ako te prahvalnice kaže. To, ono. Kak ste mi? Na zahvalnicama treba biti sniman, služeni fotograf, služeni fotograf treba snimati. To je onda trebao organizirati ovdje, kužiš. A ja nisam o tome pričao, ne kužiš zahvalnicu, to je samo gubljenje vremena, gubljenje svega, a tehnologija je sve to pregazila. Ja sam pa ti gledao, ja sam ti... Zahvalnicu. I pošalješ svakome ko je bio. Ja sam ti gledao sad na Instagramu, ne znam, nekakav foto studio, nešto. Zahvalnica je ženska napravila preko Orkoda. I poslala je ili SMS-om, WhatsAppom, nečine, Orkod imaš, četiri fotografija mladenaca, i onda ti je te, dragi uzanici, da hvalijemo se što ste nam uveličali naš poseban dan i sjećat ćemo vas se u našim mislima, tako nešto. E sad poštenili, je pozdravili i se potpisala taj ti mladenac i mladi. Kužiš. Jer ta zahvalnica kada je ona napravila, relativno, ono gdje piše Gordana i Dražu, sve to piše, ali je sad dolazi problem s slikom. A sad kad gledaš, mi za sada imamo 12. 12 koji će dolaziti, ali to je ono 12. I sad ako bi se još Romana odazvala, to bi bilo super. Znaš, ja da sam bio na njezinom mjestu, ja bih rekao nadvo rađa, mladence, čuj, daj ti meni reći, jel tebi treba pomoć, treba. Što? To. Jel može?
Kužiš, nego ona meni dala... Ono. Ja ne znam, ja se ona možda ljuti jer ju nisam možda ponovo za kumu ili šta, ono. Pa, više puta si je govorio da bi volio da ti bi neku kuma. A nije, meni je lako. Ma ne, meni je lako. Znaš, meni je lako. Ma ne, nego kažem. Znam, ali... Znaš, meni je lako bolje. Pa, tamo... Ona jadnica ne. Ona je htjela pomoć. Da si htjela pomoć, mogla si nadat. Čuj, Dražine, ja bi to i to, jel ti imaš šta u planu? Pa dobro mi. Kaže, ja sam tebi pomogla, se ti puno ne trošiš. A ja se opet potrošio kako god da radiš. A bila mi je fora, pozivnice su 50 eura. Ja ono, dobro. A rekao, što sad? Što bi ja sad trebao za tih 50 eura? Pa nisam samo kažem. Pa čuj, ali ne, ja trebam platiti podignicu od 50 eura. Znaš, tu sam... Ne. Tako da... Štapler, i na kraju ja na tih, na tih 50 eura ja još moram dati 39. Znači ja sam potrošio 600 kuna na podružnicu. Zahvalno. Nemam mi logiki. Kaže mama, ja ću dati 400 eura za restoran. Pa daj. Ali ja se bojim, samo se ja bojim, da ne bi bilo ono, joj, dim, pokloni ovo ono, dum, i svi to tebi daju u crkvi, i kumovi da se vezu, i posle niko neće doći u restoran. Kažem, ja mogu otići. Posle izvisi. Da. Ja mogu ovaj... Ja mogu otići da govori Svetog Nikolu i to sve pitati ologu da nam da nas nekako malo preporuči i to sve, ali šta dalje to ne znam. To je on. Dragana je on to. To je jedno. Da. Neće da probuku mada. Ja slušam došao. Pa dobro, da ima to bolestne djete, ne bude šta. Dobra, ajde za Draganom i još. Da, ali tu su već recimo jedno ili dvoje manje. Da. Znači smo računali. Znači ajmo računati da dođe Olga. Olga i još na nego bi uvede s kćer ili nekog sa sobom. Da. Znači to je dvoje. Ne znam, ja kažem ne. Ova... Bojca, mislim, fotograf i snimatelj, dobi ovaj... Ognjen pitanje i da će doći. Da. To je veliko pitanje. A mi u restoranu moramo točan broj dati. Da. Koliko će ljudi biti. Pa i za zakusku da, kao zakusku pripreme opet mora biti... Da, mora biti. Točan broj da znaju koliko stolica, koliko... Hrane, koliko svega. Ja, ali je tu problem sad i Valerija, ona će raditi kolače, a ja ne smijem kolače unest u materiju. E, da, ono što radi. Jer nemam računa. I to je ono. Znaš. A, to su domaći kolači i to sve to...
rekla doma? Da, doma. Onda da je bilo kako sam mislila. Pozvati cure i Tanju Gabrijelo, kumove i... eventualno... da, ali opet... oni računaju da bi isti dan... ako bi isti dan došlo. Dobro, da, Tanju Gabrijelo znači... ne, ali... ne mogu i drugi dan. Da. Ali ovdje ostalim... Sandra sigurno neće drugi dan dolaziti. Ma kako? Za garantiju. Ma kako? Ti će ona iz Zaprešića poručiti? Ma kako? Pa to je drugi... to je drugi kraj grada da ga umriš. To je jedino kaj bi se moglo desiti. Jedino kaj bi mi mogli napraviti, da mi napravimo iznimku pa da onda, ne znam, tamo dogovorimo nekakav ručkić ili nešto opet za nas. Opet razmišljala sam da probamo pozvati župnika, župnika se ipak vjenčao, ono da... je, yeah, Ljubav, ali ti ćeš ga pozvat doma, to je jedna stvar, a ti ćeš ga poslat u restoran. Možemo ga poslat, daleko od toga, meni paš. Meni paš, ali... mislim, bio bi red, sam ovo... bio bi red, da. Može oglasiti da će doći, ne mora se oglasiti da će doći, to je to sad to pravilno pozvati, to bi dalje nam. A sad njegovo je da kaže da ne, mogu, da. Ne mogu, imamo mi za. Kužiš, ti da cijeli stan pretvoriš u jednu blagovanu, nemaš dovoljno pozdrava. Isto ko nije. Kužiš, ja imam 64, ali je to ono. To su nekadašnje zgrade i tvoja kuća, kad su ljudi ono, nije bilo tih gluparija, tih svatova, ono, to su ovi naši izmislili da se to slavi, da se ovo, da se ono i to sve to. Dobro, popio si koliko si mogu i bacio po. Možeš. Oni sad svi, znaš. Ima ne, dosta. Dobro. Dosta je bilo, cijelim putem si bero. Ajde, idemo u pan, to je studi. Samo kupiš neko pecu i neki jede. Evo, Ivan, evo. Nije. Možeš da je gladan. Ne, ljudi se zagledaju oko nas. A ne gledaj. Smiri se malo. Kužiš, to me se radi. Tako da, ono... ne znam, sam čovjek više redan. Ne, to sve. Dobro, Ivan, evo tata kupuje. Dobro, evo Ivan, tata kupuje. Ne, on se hoće nosit. Ne može gledati. Ali to što može, da. Dobro je, Ivan, je dobit ćeš Ivo. Smiri se. Da. Tako da kažem, to je... ja kaž mislim se je li to moguće? Ljudi, vidimo se vidiš na kadru. I kako si zdrmalo? 5 eura. Ti mi ideš na poruku? Ne, znam pa ja. Znaš kod bi ja volio otići. No onaj fun fact gdje smo bili oni. Thank you.
Ako smo bili prošli. Sad da se budemo, da budemo ono tamo sad. Ljutko, evo sad se ide podignut materijal za printanje i onda idemo zbiti na tramvaj. Možda ti idimo hladno već. Čekaj, te radovi to je ovaj tam. Da. I tako. Sad ćemo mi malo veselja napraviti. Je. Majke ti svi tamo tamburaju. Viš što ti dobar biznis. Čekaj, gdje je sad ta palmotića? Čekaj, od one strane. Da. Da? No, nije pokakao je. Ne mogu mu pomoći da je. Makar mi vjerni. Čokolada mu ne... Čokolada je danas popio. I to bi je to možda pojte na to. Najbolji mi je pečeno. A prtanje imate? Da. Treba sam reći, ne, bomboni imamo. Pa, bomboni. Pa. Da tako ti te ne vinčanje. Da podsjeti. Ono ko drži prste na ove da ga. Ja, kak se desi? No, evo ti Ivane. Ivane! No. Ma ne nuti se, jedeš, pa jedeš. Imaš nuti i jedi. Ja se čudom sva. A šta? Ako kumovi izgube to prstenje. A jedna put je zajednički su kutni prstenovi, ko bude? Znaš onaj tiks? Dođe svećenik, pita imate prstenje, imamo kumovi prstenje. I otvori kutu i nema prstenje. Kada je kukuro svinje mi liši. Kada je kako kukuro svinje mi liši. Budemo ga i mi kugali. Samo kaj treba dva sata kuhat. Ne. Budeš ga i peći. Kako? Rolom misliš?
Wat is het dan in? Ik weet het nou om in stalle vast. Ja, nee, maar probeer dat wel. Dat keert niet, dat is naar huis. Ik wacht wel. Ja, daar is mijn. Да, Иване, мачори. Ходим по мачори. Да. Онда им е пропала често я. Кога се любиш? Ага, вали му иди. Onda ćemo makati. On zove u srčka ljudi, on zove to. Tako. Dobro, ne ljuti se. Ne. Sad se ne ljuti, sad mi nešto priča. U svom stilu. Vidiš? Nekad je išao onaj vlakić. To su sad ukinuli. Sad ima taj folir. A onaj vlakić lep vozio cijele godine. I zimu, i ljeto, i jesen, i proljeće. I dobro. I šta mu je, šta je to palo? Šta je to tako stalo? To je tako moglo ostati i zdravo da bi želio. Pa dobro. Briga moja. Pređi na drugoga. Ne znam šta bi čovjek rekao. I sad su udali te folire. I dobro, to ću voditi vala još. Ajde, dva tjedna, tri. I to ti je to. I to ti je to, draga moja. Ja ćeš to pojest, ja ćeš mrviti. A ne znam, gledaj, strgaj to na pojas. On je sve gotovo, znači, to nije. A da. Nije on, draga, nego želiš. Zakupno. Učilište. Onda pomalo. Da, da, Ivane. Da. Da, da se to ne mrve. Ne muče nam. Ma da, jeste. O majko Milena, pa to više niko nema obzira prema nikome. Molim za tih još 15 minuta koliko stojite popiti kolu i bok. I ostano i sad svi nek drugi čekaju. Ne, pasnije dobro. Ti mi služio da se napravijemo, odmah se maknemo na drugu stranu. Da. Da, da. Eto ljudi, ja. Pas pametnije pišnije. Pa životinje po prirodi jesu. Aš. Eto ljudi, ja sam približavam grupi makro mikro. Idemo po fotopapir, vidjet ćete ga u videu. I vidjet ćete. Jovan.
Mene, joj. Vidjet ćete šta ćemo s tim papirom raditi. Mališa i supruga ostaju vani, jer ne mreju kolica ući unutra. I to je... Tata se brzo vraća? Da. Dok sve poplaću. Oću. Mama je malo podijela s tobom. Da. Tvoj burek. Vidimo se idućem videu. Eto, dragi naši. Idemo krenut, vidjeli smo papir. Evo, na kakvom vidu se radi. Dok je crveno da vam pokažem, da ne mislim da zalažem. I to je to. To je ono kaj smo vam pričali. Pa da lagano krenemo, pa na tramvaj i da zatvorimo današnje druženje. Pazi na sve, bez mi ispalo, ne? Ne sam ti ispalo, plavo. To je bilo. Nakupila sam si pila. Bila mafina. To ti od mafina pila. Aha. Premalo grada, ali... Eto, ljudeki. Da, Ivane. I tako. Sad smo kupili konačno taj papir da mu maknemo s lagera. I to, eto. Ivan, ajde smiri se malo, zašto se deriš? Da, ljubav, nemoj se deriš. Pa sad si jeo. Da. Ivan je sad jeo, daj se smiri. Pa što ti je, za Boga miloga? Ajde, smiri se, Ivan. Je, je. Dobro je da jako ne puši. To je dobro. Baš me zanima kakva će kuma nama jelovnik spremiti doma. Mogli bi njoj kupiti pizzu, znaš da ona ljubite pizzu. Da. Ljubite pizzu. Kupimo je to 4 komada, 4 dana i drmi. Vidiš mu ga ovakav će ti autić kupiti. Aha. I svugdje s njim možeš parkirati. I lijepo pred našim kućom parkiramo 3 komada. 2 zapravo na sat. A onda kad Ivan raste, onda ćemo i njemu kupiti. I to je to. Da, da, Ivan, da, da. Sad ćemo... Uhu. Ivane. Ivane, pa kaj to bi? Ne možete čovječe. Joj, kak ćemo mi tebe, Ivane, šišat. To će bit dramaturgija. Kao ljeti. Je li, Ivane? Ha? Kak ćemo mi tebe šišat?
Ivane, daj malo se smiri, pa jel ti? Pa što je sad bilo? Jel Ivane, kaj je sad bilo? Pa kaj je sad bilo? Ti se samo hoćeš nuditi. Da, da, da. Ivane, pa ne možeš, stavim osjeti to. Ajde, malo se smiri. Ajde, Ivane. Korčula. Što? Restoran Korčula, da. Ako u Crikvenici postoji restoran Zagreb, onda kaj? Jedina kaj nema restoran Bela Luka. Tak, da ono. Ivane, daj se malo se smiriti. Joj mene, Ivane, moj, moj. Suta. Ej, ej. Evo sad je on, njega zanimaju. Cipele sa čovjekom. Ivane, ne vrišti. A, čovjekom je cipele. Gledam kod da se i kao smasa. Ništa, ljudi, kiva, evo, tu zatvaramo naše ruženje, pratite nas i dalje, šerujte, lajkajte i sve ostalo. A mi se vidimo u idućem videu. Da.